Sada je vreme za našeg gosta, a sa nama danas u popodnevu gospodin Veljko Samardžić iz nevladine organizacije Centar za socijalne inicijative. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Danas ćemo razgovarati o jednoj veoma zanimljivoj platformi, ili možemo tako da kažemo, to u stvari jeste platforma za učenje jezika. Odakle ideja i šta ova platforma u stvari predstavlja? Imam zadovoljstvo da s vama danas pričamo o našoj platformi. Kad kažem našoj, ne mislim samo na nas iz nevladine organizacije koja je napravila platformu za učenje srpskog i albanskog jezika, već na sve nas koji već godinama pokušavamo da uradimo nešto po pitanju jezika i po pitanju komunikacije među ljudima. Vocap se zove naša platforma, ona se nalazi na internetu, već mjesec dana je dostupna potpuno javnosti, svakog dana očekujemo da budu dostupne i potpuno besplatne aplikacije koje omogućavaju da, kako mi to kažemo, jezički prohodamo na srpskom i albanskom jeziku. Dakle, jedna platforma koja omogućava da samostalno učite srpski i albanski jezik. Ovo svakako će olakšati život nama, običnim građanima, kada je komunikacija u pitanju. Kao što ste rekli, znači uskoro će se moći aplikacija instalirati na svim našim mobilnim telefonima. Uglavnom svi koristimo sada pametne telefone, pa eto lako dostupne aplikacije koja će nam omogućiti lakšu komunikaciju. Da li je to i bio cilj kada ste počeli i kada ste planirali jednu ovakvu platformu? Upravo tako. Kada smo vidjeli da se život odvija mimo nas, da imamo veliki problem sa komunikacijom, mi smo onda u pomoć pozvali tehnologiju. Internet ima neograničene mogućnosti. Mi smo iskoristili jedan njihov deo, nadamo se uspešno, nadamo se na dobar i zabavan način. Dakle, svi mi imamo svoje pametne telefone, internet je više ili manje dostupan svima i mi volimo da kažemo da je za korišćenje Vocapa potreban prosječan protok interneta, malo vremena i puno želja da naučite jezik. Dakle, hoćemo da omogućimo ljudima da samostalno nauče osnovne početne korake i kada smo pravili ovu našu aplikaciju, mi smo pre svega imali mlade ljude u vidu, ljude koji su već tehnološki prilično pismeni da mogu koristiti jednu aplikaciju koja je jednostavna, zabavna. I naša ideja je bila pomalo, kako da kažem, revolucionarna. Dakle, mi smo želeli da na jedan zabavan način uradimo jedan ozbiljan posao. Moje kolege, metodičari jezika, programeri, ljudi koji se bave dizajnom, jedan tim ljudi sastavljen od Srba, Albanaca, poznavaoca jezika, čak i onih koji ne poznaju jezika, a osjećaju potrebu za njih. Imali smo i taj ugao u vidu. Sklopili smo jednu zajedničku kocku, poštujući jedan sljedeći princip. Dakle, naši kreatori programa su nam tada rekli da za razliku od konvencionalnih udžbenika, koji vrlo često autori pišu u strahu da ne budu banalni kod svojih kolega, mi smo se obratili korisnicima, mladim ljudima, da na jedan zabavan način, da način koji ih vuče da sami koriste program i savladavaju prve korake učenja jezika, im damo mogućnost da progovore. To sa druge strane ne znači da mi ne poštujemo sve one pravilne metodičarske stvari koje zahteva učenje jezika i mi garantujemo da onaj koji prođe naših 20 lekcija, toliko je u tom A1 nivou, može da ima svoje osnovne konverzacijske veštine. Program će mu sam omogućiti da prati napredak, pomagat će mu, davat će mu tačne odgovore. Mi imamo i deo rečnika, povećavat će svoj vokabular i na način koji će ga, nadamo se, privlačiti, držati stalno kao učenika, kao neko koji ima nekog, kako mi kažemo, virtualnog učitelja, konstantno. Koji je uvek pored nas, jel da? Tako je. Koji je uvek pored nas. Koji nije ni strog, koji je diskretan, koji vam daje mogućnosti. Ne zahteva puno prostora, jel da? Tako je. To su te mogućnosti koje nam daje internet. Znate, učenje jezika podrazumeva 4 komponente. Da ga govorite, da znate da govorite, da razumete, da pišete i da čitate. Sve to omogućava naša platforma. Dakle, ne želim da kažem da je to najbolja platforma za učenje jezika na svetu, ali sasvim sigurno tvrdim da je u nju uloženo prilično želje
da izgleda kako danas izgleda. Ono što je jako važno jeste da je dostupna, da nam je lako dostupna i da možemo lako da se snađemo, da ne napravimo red iza nas ukoliko treba da platimo neku namirnicu ili šta god da kupujemo, tražeći šta ta reč znači u rečniku, ovako imamo aplikaciju i brže ćemo se snaći. Tako je. Ona je dostupna. Olakšat će nam život. Tako je. Nama je ideja da olakšamo život, nama je ideja da ljudi koji koriste aplikaciju rešavaju svoje životne probleme. Mi na našoj aplikaciji imamo i deo kojih mi zovemo takozvane jezičke situacije. Dobro. Od toga koje su reči ili fraze koje govorite u pošti, u banci, na suđenju, kako nekom da izjavite ljubav, kako s nekim da se izvinite, kako da se ponašate u bolnici, kako da tražite pomoć, požar, veliki broj tih takozvanih jezičkih situacija, do toga da jednostavno učite jezik i menjate u krajnjoj liniji senzibilitet prema jeziku. Ona je dostupna pre svega zahvaljujući ljudima iz Kancelarije Poverenika za jezik koji su imali razumevanja za naš projekat i IOM-a, odnosno Britanske ambasade, koja je detektovala da je pitanje jezika jedan od glavnih problema u integraciji na Kosovu. Meni je važno da vam kažem da nama nije ideja da nikog ubeđujemo da li mu je potreban srpski ili albanski jezik. Mi to ostavljamo našim korisnicima. Ja lično, pretpostavljam i vi, imate svoj odnos prema tome. Dakle, na putu do vas meni je potreban, kao Srbinu u Prištini, albanski, da bi se, ne znam, cenkao na pijaci, završio svoje obaveze, pričao sa prijateljima. Kupio flašicu vode. U ovom trenutku neophodno. Da. Sa druge strane, ne želim da nijednog trenutka zaboravite da mi, pošto se jezicima bavimo na više načina kao organizacija, ne mislimo da je pitanje višejezičja, poštovanje višejezičja na Kosovu nešto što treba stavimo u drugi plan. Dakle, svi mi kao građani ovde treba da se borimo za svoje prava, pa i za svoje jezička prava. Ali, ajde da zamislimo Kosovo koje je ispunilo pitanje jezičkih prava. Svi mi znamo koliko smo danas daleko od toga. Vi ćete otići u poštu, vi ćete otići u opštinu, vi ćete otići u ministarstvo i nadamo se moći da na svom maternjem jeziku izvršite svoje usluge. Ali zar jezik nije više od toga? Zar nije komunikacija na ulici? Zar ne bi pitanje konflikta, pitanje politika na Kosovu bilo drugačije da se razumemo? Razumeli bi tuđe interese, strahove, želje, namere, dobre ili loše? Ja pripadam generaciji koja je hendikepirana time što ne zna albanski jezik. 20 godina je prošlo od konflikta, imamo generacije i generacije koji su odvojene. Međutim, mislim da naša prva istraživanja pokazuju da je stanje na terenu bolje nego kako se nama čini. Ili kako izgleda. Pa znate kako, uvek su oni najbučniji ti koji kreiraju javno mnjenje. Dakle, mi već detektujemo prilično interesovanje i Albanaca i Srba, da ne zaboravim naravno i ostale građane kojima je najčešće srpski jezik koji razumeju za učenjem jezika. Dakle, nije potreba za jezikom je nešto što prevazilazi konflikt. Zadatak političara je da nam naprave klimu u kojoj ćemo jezike učiti. Ali je jezik toliko živ da je njegova potreba bila u svakom trenutku i postojaće svakog dana sve veće. Moramo da spomenemo i da kažemo da je ova platforma predstavljena ovde u Prištini, ako se ne varam, krajem marta. Tako je. Mi smo krajem marta predstavili našu platformu u prostorijama IOM-a. Mi smo pozvali naše prijatelje, ljude iz relevantnih organizacija, ljude koji se bave jezikom i u jednom periodu testirali kako naš program izgleda. On je tada bio zatvoren, da bi 1. juna obezbedili da je na sajtu koji se vok-app.com on dostupan svima i mi dalje imamo mogućnost da ga dnevno popravljamo, korigujemo, ali u svakom slučaju datum o kome pričate bio dan kada smo mi javno pokazali šta je to što smo mi radili. Očekujemo, znači, aplikaciju koju možemo da instaliramo na našim pametnim telefonima. Šta još možemo da kažemo, a da ne propustimo da je važno vezano za ovu platformu? Platforma izgleda prilično jednostavno. Postoje video lekcije u kojima učimo nova znanja. Nakon toga imamo kratke gramatičke informacije, neopterećene klasičnim učenjem gramatikom i imamo vežbe. Program će sam pokazati koliko smo uspešni,
koliko napredujemo, može da nam ponudi odgovore. Takođe, deo naše aplikacije je i takozvani mali rečnik. Rečnik u kom je naša organizacija radila digitalizaciju, zahvaljujući ljubaznosti ljudima iz OEBS, odnosno Visoki komesar za pitanje nacionalnih manjina, program koji je rađen za učenje srpskog i albanskog jezika. Izradili su rečnik sa preko 6000 izraza. Sve to sadrži naš rečnik. Zadaci koje naši korisnici treba da koriste, mi kažemo samo pratite strelicu i sve će vam biti jasno, se sastoje u tome da povežete reči koje čujete, da povežete izraze i sliku, da dopunite rečenicu. Dakle, pišemo, povezujemo, slušamo, ponavljamo i prolazimo jedan po jedan program, kako smo mi to zamislili našom platformom. Sa 20 lekcija vi ćete naučite osnovne stvari u konverzaciji, predstavljanje, zamenice, imenice, prisvojne pridere, kako ćemo nekog pitati koliko je sati, kako ćemo se upoznati, nekog predstaviti i polako povećavati fond reči. Ne želim da budem pretenciozan, ne mislim da onaj koji završi platformu govori albanski. Takva platforma na svetu nije izmišljena i mi bi bili verovatno dobitnici Nobelove nagrade. Upravo tako. Ali sa druge strane, internet daje mogućnost komunikacije. Dakle, mi pozivamo ljude da nas pitaju, komuniciraju sa nama, daju nam sugestije. Pitanje jezičke javnosti, posebno pozivamo ljude koji su jezički profesionalci, da nam kažu svoje sugestije, da li smo negde pogrešili, da li smo nešto mogli bolje. Da daju predlog, da, svakako. Tako je. U svakom slučaju, mi se nalazimo u jednom trenutku gde po pitanju jezika i komunikacije, učenja jezika, ko su u jednom, nama se čini, prelomnoj situaciji. Dakle, prošlo je mnogo vremena od konflikta. Pitanje učenja jezika se često poistovećuje sa strahom od gubitka identiteta. Mi smatramo da su to dva potpuno odvojene stvari, da ga ni na koji način ne ugrožavamo. Mislimo da je učenje jezika u krizi ne samo zato što postoji neko breme naše loše prošlosti. Naše institucije ne sarađuju. Ljudi koji se profesionalno bave srpskim i albanskim jezikom, nažalost, nemaju komunikaciju. Mi mislimo da kada bi sada odlučili da počnemo da učimo jezike, a mi smatramo da je to važno, postavili bi se pitanje iz kojih udžbenika, sa kojim kadrom, za to treba puno vremena. Ovo je neformalni način učenja jezika i meni je drago da su ljudi iz IOM-a i ljudi iz Kancelarije Poverenika za jezike to razumeli, time se i bave. Smatramo da je ovo način na koji treba put da povećamo broj ljudi koji su zainteresovani da nauče jezike. Mi u našem kanalu, evo jedna važna informacija i vest, ali iz priloga su naši gledalci mogli da čuju da će te emisije, edukativne emisije u nekoj kraćoj formi biti emitovane i ovde kod nas. Tako evo još jedan vid kako možemo da naučimo jezik i da se snađemo neke osnovne reči i osnovne stvari. To je jako važna informacija za sve naše gledalce. Veliko je zadovoljstvo da vašim gledalcima prenesem tu vest i posebno mi je zadovoljstvo da sam sa vama danas ovde. Naime, neobično mi je drago i lično i kao čovjeku koji je bio deo ovog tima da je RTK2 razumelo našu potrebu i kao servis razumeo da je učenje jezika nešto u što bi i vi trebali da se uključite, što ste svojim postupkom i uradili. Naime, meni je zadovoljstvo da je najavim da će od ponedeljka, kako smo se dogovorili sa menadžmentom. Upravo tako, a gledalci će svakako biti obavešteni u kom terminu će ove edukativne emisije biti emitovane kod nas. Tako je. Dakle, posebna forma, mi zato kažemo da je VOCAP multimedijalna platforma. Dakle, pored interneta nismo zaboravili ni dobri stari televizijski program i vas novinare koji ste važni tu, ne samo u senzibilizaciji ljudi na jezik, već hajde da pomognemo da neko nauči jezik. Vaši gledalci će moći da, gledajući jednu kratku formu od nekoliko minuta, kraj samih malih prijemnika uče albanski jezik. Takav je serijal napravljen i za učenje srpskog jezika, namenjen ljudima koji govore albanski, i nadam se da ćemo imati takav dogovor sa televizijom. U svakom slučaju, ja vam moram pohvaliti vašu televiziju koja je razumela i bez ikakvih problema
sa nama sklopila nekakav memorandum u kojem smo zajedno u jednom lepom i velikom poslu. Gospodine Samardžiću, evo moram i da pitam, kakvi su dalji planovi i da li ovako nešto možemo da očekujemo i recimo vezano za neke ostale strane jezike, engleski, možda francuski, nemački, ukoliko se ovo pokaže kao dobro i kao nešto što je svima nama lako dostupno i ako se prepozna kvalitet svih onih koji trebaju da prepoznaju kvalitet? Internet ima neograničene mogućnosti. Učenje na daljinu kao koncept je novina za nas. Mi smo, kako kažem, na Kosovu ipak pioniri u tome. Uz svo uvažavanje ljudi koji su pokušavali da različite probleme reše na ovaj način. Naravno da postoji mogućnost učenja stranih jezika. Takođe postoji mogućnost da uključimo i druge jezike na Kosovu. Dakle, jezike koje govore naše komšije. Serijal koji kreće na vašoj televiziji se zove Da se razumemo, naučite jezik vaših komšija. U tom smislu mi smo se opredelili da se prvo bavimo ovom našom kosovskom pričom. Važno je da vam napomenem da Vocap nije puka platforma za učenje jezika. Ona je pravljena da Srbi nauče albanski jezik i Albanci nauče srpski jezik ili jezike slični srpskom jeziku. Šta to znači? Mi imamo specifičnosti u našim jezicima. Znate i sami č na srpskom, par slova na albanskom jeziku, pitanje srednjeg roda. Dakle, nije klasična platforma za učenje jezika. Nama je sada važno da ovo postane masovno, da postane popularno. U tom smislu naše aktivnosti koje su u toku su pre svega kampanja na internetu, Facebooku pre svega. I mogu vam reći da evo mesec dana je kako to radimo, imamo prilično lepe rezultate. Statistika govori da je ovo tema koja je, kako vam kažem, pogođena. Dobro. Mislim da je, nemojte me baš držati tačno za reč u svaku cifru, ali, na primer, naše videoklipove videlo je oko 4.000 ljudi, preko 90.000 ljudi videlo je naše postave. A tek smo na početku, jel da? Tako je. Tek smo na početku. I mi sada moramo da odlučimo šta da radimo. Nama je važno da imamo, pre svega omasovimo svoj tim, pre svega sa jezičkim stručnjacima, sa vama iz medija. Treba nam, kako kažem, što širi front ljudi, prijatelja koji će se ovom temom baviti. I mislimo da pored kampanje i pored povećavanja, kako kažem, interesantnosti ovog programa, dakle, malih simpatičnih video igrica koje vam daju mogućnost da učite jezik. Ne zaboravite, mladi ljudi internet doživljavaju drugačije nego stariji. Njima je učenje kroz zabavu ubedljivo najbolji edukativni program. To je jedan pravac kojim hoćemo da idemo. Hoćemo da omasovimo Vocap, hoćemo da povećamo kvalitet stalno i, kako kažem, kao i televizija, internet sadržaj je uspešan jedino ako je živ, jedino ako se menja, poboljšava. Naravno, uvek može bolje i zato je, pogotovo što smo mi tek na početku, pa je mogućnost poboljšanja velika. Takođe, smatramo da je važno da pomognemo institucijama i tu dolazimo do jedne tačke gde se susreću dve naše osnovne priče. Priča poštovanja višejezičja i priča komunikacije. Dakle, jedan od razloga koji smo ne samo mi detektovali, već su sve relevantne institucije koje se bave jezicima i pravima jezičkim na Kosovu, videle to je da su loši kapaciteti razlog zašto vi ne dobijate uslugu na svom jeziku u svim institucijama Kosova. Postoji i drugi, dobronamerni, zlonamerni, nasleđeni, ali jedan od glavnih razloga je što ljudi jednostavno ne znaju jezike koji su u službenoj upotrebi, srpski i albanski. Dobro, ovo će nam svakako biti jedna dobra osnova, pa vidjet ćemo, možemo da očekujemo još nešto zanimljivo od vas. Evo za kraj našeg razgovora, samo još da vas pitam, šta biste poručili svim našim gledalcima? Uskoro će i moći aplikacija da se instalira na mobilnim telefonima. Jedna vaša poruka. Ja nešto nisam navikao da šaljem poruke. Naša poruka koju smo, nadam se, poslali činjenicom da smo ovim počeli da se bavimo je da je pitanje jezika i pitanje komunikacije iznad svih drugih problema. Glavni, po nama, kočioc normalnijeg i boljeg života na Kosovu. Korišćenjem ove platforme, učenjem albanskog jezika, vi ćete razumeti vaše komšije. Učenjem srpskog jezika ćete razumeti možda manji broj sunarodnika koji imate na Kosovu,
ali će vas razumeti gotovo 20 miliona ljudi u okruženju. Mislimo da nema razloga da neko ne uči jezik i da je pitanje učenja jezika samo stvar naše percepcije da li smo za nešto spremni ili ne. I ja pozivam i vaše gledaoce i vas lično da budete deo našeg tima, da zajedno probamo da promenimo stanje kako da naučimo jezike, a tako, Boga mi, da promenimo svoj senzibilitet prema kulturi učenja jezika. Ja mislim da je ovo zaista jedna dobra poruka. Hvala vam na današnjem razgovoru i hvala vam na današnjem gostovanju. Hvala vam. Hvala vam puno.